Što ti čekaš? Je li flijeko? Dođi, trči, trči, trči mali pas, trči mali pas. Uhu, mali, bravo. Dođi, donesi, donesi. Idemo, tri, dva, jedan, opa. Dođi. Lako, dođi, trči, trči, trči. Trči, trči. Krug oko kuće, krug oko kuće. Lako, dođi. Dođi. Lako. Dođi. Dođi, Flako, Fleko, brzo. Dođi, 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 donesi.